Ja ću vas iznenaditi možda konstatacijom koju sam rekao i treneru Rajičeviću, a to je da nisam siguran ko ovde treba bude zadovoljan. Da li Radnički ili Crvena zvezda, iskreno reći vam da sam razočaran onim što je Crvena zvezda pružila. Znam kako igra Radnički, da je vaš kolega loše postavio igru i da je Radnički možda napao Crvenu zvezdu, jer igrao hrabrije drugo polovreme, da Crvena zvezda ne bi mogla danas da izvuče pozitivan rezultat, tako da moj utisak je da ste dobro prošli danas. Pa dobro, da vam kažem, mi smo počeli... Možda je stroga ocena, ali više da, sam očekivao zvezdu. Da, imate pravo to. Mi smo, kažem, i vašim kolegama sam rekao da smo danas pošli bez tri igrača koji imaju profesionalne ugovore, što je u momentu za nas veliki hendikep. Imamo dva igrača koje treba da registrujemo, ali kažem, bez obzira na sve to, mogli smo više, naravno, zaslužili smo u prvom poluvremenu da damo još jedan gol, onda bi verovatno utakmica dobila drugu konotaciju. Nismo ga dali, znali smo da će pritisak biti veliki i ovi su momci prvi put igraju pred 3-4.000 ljudi ovde, tako da i njih razumem. Očigledno je da nismo još uigrani, da treba vremena da se uigramo. Naravno, imamo kvalitet, posjedujemo to, samo treba da se iskaže na terenu, a nadam se da će u narednim nekim utakmicama to biti jako kvalitetnije. Bolje i rezultatski, ali kažem, u prvo kolo je uvek teško, bez obzira da li igrate kući na strani, ekipe su neuigrane, dolazi puno igrača na probu, probaju se, mi imamo dve generacije koje treba da se uigraju, tek tu ima kvaliteta, ima štofa, što je za nas najbitnije, a kažem, rezultati će doći s vremenom. Sigurno je da je moglo bolje, ipak Crvena zvezda ima jedan renome, ali kažem da smo iskoristili te šanse koje smo imali u prvom poluvremenu, čak i pred sam početak utakmice, mali Luka Jović koji je naš najbolji napadač nije mogao da se registruje da igra utakmicu zbog tog lekarskog pregleda, mogu baziramo igru na njemu, ali bez obzira sve to, kažem, posjedujem jedan kvalitet, samo treba strpljenje i to će se daći na svoje mesto. Videli ste pune tribine, fudbalski Pirot vas je dočekao dostojno. Naravno, uvek je ovde u Pirotu bilo lepo igrati, publika je bila super korektna, što se kaže, kao i uvek. Ja se sećam iz igračkih dana kad sam dolazio ovde da je ambijent isto bio ovako dobar. Žao mi je što je Radnički u trećoj ligi, što nije u saveznom rangu, da kažem, ajde druga ili prva liga, međutim ima vremena za njih, ima dosta kvalitetnih igrača tu u podmatku. Tako da, kažem, nismo imali nikakav problem, zaista super, sve korektno i sam doček, utakmica, nadam se i odlaze da će biti sve u najboljem redu, kao što je uvijek bilo. O podmatku našem? Pa da vam kažem, Radnički ima dosta kvalitetnih igrača, vidi se tu, međutim izgleda i kod njih, ne znam da li je to ekipa koja je bila od prošle godine koja je ušla ili su tu neki novi dečaci, vidi se da ni oni nisu uigrani kao i većina ostalih ekipa. Kažem, mi smo a i toplo je bilo, nehumano je vreme. Jeste, mi smo putovali 4 sata, ali kažem, opet sve to ne treba da bude neko veliko opravdanje, bez obzira na sve, pružili smo mi maksimum u momentu koji smo mogli, kažem, mogli smo da prođemo bolje. Verovatno da je možda Radnički drugačije igrao, možda bi oni mogli da pobedu. Mislim, zaslužili su pobedu jedna i druga ekipa, to je sigurno po šansama, ali, kažem, fudbal je takav, nismo ga primili u 75. minutu, primili smo ga u 24. i, nažalost, više boli kad ga primite tako u poslednjem momentu, ali šta da radimo, to je situacija takva, nastavljamo dalje i to je to.